E sad su brojevi na redu. Tamara, birajte broj. E sad birate vi novi broj. Spremni smo i za novu igru, a to je igra korak po korak. Naši takmičari u ovoj igri traže konačno rešenje. Možemo da kažemo da će i pokušati da odgonetnu zagonetku, a možda ovaj zna šta je rešenje, može da zaustavi vreme i da osvoji određen broj bodova koji se nalazi u ovoj koloni sa strane. Protivnik. Svako od takmičara ima svoju igru, a prva je Tamara. U ovoj igri se dobro snalazite. Uvek na kraju dobijete rešenje. Izvolite, Bogdan. Ko zna, znam. Prvo pitanje. Koje polje otvaramo, Tamara? Da vidimo šta smo zaradili na kraju. Koliko poena smo... Čestitam, Bogdan. Hvala. Kako je bilo? Uzbudljivo. Aha, i još? Pa, ne znam, nisam znao da li ću moći da se izborim sa Tamarom. Došao je trenutak za naše ponovno okupljanje, 19. put u 70. ciklusu. Dobro nam do... Tu je Bogdan. Kako ste, Bogdane? Čukarička padina, Beograd. O, baš je blizu. Dakle, iz Beograda. Čime se bavite? Absolvent na IT-u. Dobro, bit će brže nego studiramo najdužu reč. Malo slova, malo brojeva. Izvolite, Bogdane, slučaju on. Sa strane se nalazi i poeni, dakle...